Nije bilo belog dima, ali je izabrana. Nije bilo dima, ali je bilo vatre, munja i gromova. Grmelo je u Skupštini sa svih strana. Put Ane Brnabić do nove fotelje bio je dug, težak, mučan i prepun svega. Ali idemo redom. Da vidimo kolaž svega onoga što je zaista teško imenovati. Srčani bolesnici neka odstupe ili neka gledaju na sopstvenu odgovornost, kao i svi ostali na kraju krajeva. Dobrodošli u srpski parlament. Why do we always come here? I guess we'll never know. It's like some kind of torture to have to watch the show. Po prvi put imamo prilike uživo, mi smo to gledali na televiziji, da vidimo dobitnike Oscara. Oscar za 619 miliona evra koje je opljačkao naroda. Oscar za topljenje tenkova. Oskar za valjanje u povraćki. Oskari će ostati ovde i dodeljivaći im ko ih zasluži. Ja vas savjetujem roditeljski da budete, ja sam strpljiv. Pa gledam sistem. Leva strana, pretpostavljam da slabije čuje. Vidim desnu jako dobro čujete. Počinje malo da vas žalim. Znate zašto? Kako se ponašate? Gospodine Radenović, vi treba da pognete glavu. Bez obzira na vašu biografiju koja je dobra, što ste u poznim danima svog života dozvolili sebi da služite Vučiću i da ti sediš tu kao mapetovac i određuješ ko će ovde da priča, ako neće da priča. I da braniš ovaj kartel i ovu mafiju. Nisam te ništa pitao. Umenu, ali neću iz principa. Stari, nisam te ništa pitao. Dok ste vi vodili zdravstvo, pacijenti nisu mogli ni da se leče. Naravno da vam ovo ne prija. Možete da lupate koliko god hoćete, ali to građani znaju. Nabujao šljam i razvrat i porod. Vi ste elita ko što sam ja astronaut. Svi podmukli, svi prokleti, svi mali postali su danas naši suvereni. Nacisti, neonacisti. A vizionari kao što je naš predsednik Vučić. Dobro, dobro, pa moram da završim. Mračne duše nazvaše se patrioti. I bi sve ovo i još mnogo toga u tri dana. Ona zbog koje se sastaše i kulturno popričaše, policijom razdvojeni, čekaše na ustoličenje. I bi ustoličenje. It's time to get things started on the most sensational, inspirational, celebrational, competitional. This is what... Za kraj, padoše i bele iskre radosti po sali. Ana je izabrana. Pažljivo smo gledali ovu svečanost. Gledali i shvatali kako ko ume i zna. Onaj koji nije bio tu, ali je uvek prisutan, takođe je to uradio. Ponosan na svoju najbolju učenicu, predsednik Srbije nije bio škrt na rečima. Ani čestitam, težak posao pred njom, ali neko sigura da im ne dozvoli više da kradu bilo šta. Stop! Otkad je Ana zadužena za sprečavanje krađe, zar nije to posao policije, pa i bila je u sali? O kakvoj krađi je uopšte reč? Pokrali toalet papir iz skupštinskih prostorija i tim pokradenim toalet papirima gađali i Anu i sve ostale tamo za tim stolom. Neka su krali slike, sad su došli toga da kradu toalet papire. Nemojte tako. Možda su samo pozajmili pa će da vrate. Baš kao što se iz državnog budžeta pozajmljuje. Samo jedno kratko pitanje. Aha. Dobro. I obično nešto će pomogu nekad građani Srbije da samo da stavimo da radi nešto. I ja sam zadužen da obezbedim pomoć Zvezdi kada dođe do rekonstrukcije zapadne tribine. To je nekih, koliko se ja shvatio, stotinjak hiljada dinara. Stotinjak hiljada evra. S obzirom na to da su tu i navijači i svi ostali u kulturi, a ja im ovako onako pomožem na 100 drugih načina. To nema veze s onim što ja radim, ali pomozim. Dobro. To mi je bilo bitno. Ti glavni šef uvek reći pomozim. Čekamo detalje. Neka svako zna koliko je tačno toalet papira uzeto. Bila je ovo retrospektiva. Ja sam Filip Vidojević.